Danas je 15. mart 2013. Sneg nas iznenadio i pokrio moj god. To preključe je bilo plus 27, sad je minus 2 na polju, postao sneg, ali je toliko zavio je baš i lepo razvoj, mora se da snimu. Evo je Ivana, ona se opita da zgodna stane pod snegom. Ivana, mlada. Tragao na beli bor, novicin bor, debeli plen. Ona je tamo drugi mlađi biljke. Novi cimbor. Ona lepa bukva, debela. Drugi bukve. Ljubimica. Počela je već polako pupoljke da sprema, ali iznenadio je sneg, pa je sad stala. Japanski javor. Prava zima, sred marta.